Miloš i Mara. Seli su na klupicu, Miloš knjigu gledi. Mara drži tablicu, to već mnogo vredi. U knjizi se nalaze čitanija razna, a Marina tablica, ona je još prazna. Mirna su to dečica, ne čuješ ih disat. Čitaj mi što, Miloše, a ja ću to pisat. Miloš veli, ne vidim, nemam naočari. Tako nešto smetalo je i sestrici Mari. Al prava je smetnja ako niste znali što ne znaju čitat, pisat, jer su još te mali. Smetnja je to velika, ali će brzo proći. Za dve, za tri nedelje u školu će poći. Prvi sneg. Gledaj samo, gledaj samo. Jel to šećer, mamo? Nije šećer, čedo moje, to je hladno, ledeno je. Leden šećer, reče Lela, pa to sam ja već jela. Hajde u sobu, ludo mala, i mati se nasmijala. Ne poznaje cocu. Šta je Linda? Šta je Linda? Zašto laješ? Ja sam coca, zar ti mene ne poznaješ? Ta leto sam kod vas bila, sećaš li se? Jao, jao, ovo pseto, ne šali se. Jao, tetka, Linda je ljuta. Ovo će me gadno pseto da proguta. Zekan u velikoj opasnosti. Zekan, ludi Zekan, muku muči ljutu, našao se eto na železnom putu. A nekoga čudo besomučno vija, pa ako ga stigne, eto pogibija. I stiglo ga čudo, sad mu je najteže, pa u grdnom strahu potrbuške leže. I već nije znao da li još te živi, sudbina je takva, on se ne protivi. Ali nije prošlo ni pola minuta, prođe mu nad glavom ona avet ljuta. Pa sad ona beži, ali on je ne vija, samo hvaleć Boga u daljinu zija. Dobile malog bratu. Dobile su malog bratu pre 4 dana, pa kako ga miluju, draginja i stana. Svaki čas mu dolaze, pa ga i poljube. Draga stanu zapitkuje, da li ima zube? Gledaju mu ručice, ju kako su male, gledaju mu očice, pa ga obe hvale. Samo im se ne svidi što kosice nema. Stana veli, ćelav je, ko deda iz Srema. Pčelica. Leti pčela malena oko cveća šarena. Niti staje, niti seda, dok ne skupi dosta meda. Kojoj reče, Bože moj, da ostavi mili roj. Koje uči gde će stati, gde će meda nasisati. Bog je uči, zato zna gde je bašta šarena, u kom cvetu ima slasti, gde će proći, gde će pasti. Kozina nevolja. Ova koza vazdan griska, vazdan brsti, pase. Od jutra do mraka i ne odmara se. A znate li zašto? Seća li se iko? Jer o vratu ima zvonce i to poveliko. Neprestano zvoni to zvonce od tuča, ko zamisli podne je, treba da se ruča. Gde je raj? Slavu je oduševljen što je sino maj, zapitao zečeve, znate li gde je raj? Pa nastavi dalje, raj je sad u lugu, idemo odmah tamo, mome milom drugu. Zečevi se mali na to nasmejali,
pa ga bolje muče. Varaš se, Slavojče, nije raj u lugu, već proglasi svima. Raj je svud na svetu gde kupusa ima. Magarac i slon. Tužio se magarac. Loše sam ti sreće, ljudima su smešne samo uši magareće. A u slona uši kud kamo su veće. Slon to čuo, pak se zamisli duboko. Da su moje uši veće, vidi svačije oko. Ali ja moje uši ne dižem visoko. Mali brata. Dočepo se mali brata očevoga sata, a sat je od zlata, pa ima i vrata, ala je to lepo. A na uvo kad ga metne, tad se čuje neka zveka, sat govori tika taka. Brata misli, hoće mlijeka, ala je to mudro. Zalio ga slatkim mlekom nekoliko puti, brata misli sad se najo, pa sad zato ćuti. Al se razumemo. Sad su puni obadvoje i satići brata, obadvoje sada ćute, a kad dođe tata, al će biti gužve. Prodaje seju. Postali smo i trgovci, a nismo ni skupi. Ja prodajem svoju seju, ko će da je kupi? Ali je ne dam nikom drugom, već tati ili mami. A šta vredi, nek izvole, ocenite sami. Šta je ovo? Ovo vam je nacrtao samouki šuva. I kao što vidite, treba da je buva. A što je tako velika, hajda pogodimo. Samo zato jer je crtač naočare imao. Tina. Tu li si, Tino? Fotograf te skino. Ali da te vidi mama sa tim makazama, imao bi posla onaj prut na rafu. Bilo bi i tebi i tvom fotografu. San i java. Mileva je zaspala, a lutka joj pala. Ala je ta lutka baš i nerasudna. Što s ne drži čvršće, ona je bar budna. Poziv u komediju. Javljamo ti, ja i Mija, sutra bit će komedija. Neka dođe kome prija, kalamandarija. U trumbetu ja ću svirat, kastor će mi sekundirat. Malog mopsa evo uče da skakuće kroz obruče. Stevica će pamuk jesti, pa iz usta trake presti. Anđelija bit će dama u dugačkim haljinama, pa će igrat na štulama. Andrija će biti deda, brada će mu biti seda, pa će da vam pripoveda o zelenom žabcu, o crvenom vrapcu. Joja će se pajac zvati, on se ume premetati. Kraj cara se plaća samo, požuri se dok imamo još sedišta. Lutka neće platit ništa. Vetar. Ja sam vetar, dižem prah, zar vas nije deco strah? Sad sam dete koji vi, pa ćarlijam kojeg di. Sad sam vihor, momče holo, igram kolo naokolo. Sad vam cičim kao guja, sad sam vetrić, sad oluja. Zatvorite prozor vrata, da vas vetar ne zamlata. Ja sam vetar, dižem prah, zar vas nije, deco, strah? Napomena materi. Naša mala Juca sa stolice muca. Mati, mati, mati,
zna s koliko je sati. S glavom mlogo kuca, tleba da se luca. Gladna sam već i ja, gladna je i kuca. Pa i ptica peva, i njoj kolce cleva. Mali konjanik. Điha, điha, četir noge, sve četiri krute. Điha, điha, mi idemo na daleke pute. Sedlo mi je od marame, uzda od kanapa, a bič mi je od očevog prebijenog štapa. Rago jedna, baš si lena, zar te nije sram? Al kad nećeš ti da skačeš, ja ću cupkat sam.